Gospodine Vidoviću, ni malo lak trenutak za fudbalski klub Timočin. Kako do pobede u Pirotu kad je imperativ pobeda protiv Jedinstva? Jeste. Pre svega da iskoristim priliku da se zahvalim i fudbalskom klubu Radnički i organima koji vode grad i javna preduzeća koje su nam omogućili da igramo u Pirotu i da ugostimo ekipu Jedinstva posle ove situacije da je naš teren suspendovan. Izašli su nam u susret i eto, u ime kluba mogu da izrazim jednu veliku zahvalnost. Što se tog dela tiče, što se ovog drugog dela tiče, dosta specifična situacija za nas, ne samo zbog menjanja domaćinstva igranja na stadionu Radničkog, nego i situacije zbog u kojoj se nalazimo i kadrovski, i bodovno, i nekog problemi momenta. Problemi sa kartonima, rekao ste. I problema sa kartonima, kažem, i sa nekim povredama i sa suspenzijama koje su neke već duže traju, tako da dosta nekih stvari koje su se eto u zadnje vreme izdešavale, koji nam ne idu na ruku, ali u suštini nemamo pravo i nemamo mogućnost sada da kukamo, nego moramo da probamo da nađemo neko rešenje, odnosno da probamo da iz ovog nekako zajedno izađemo što je moguće bolje jači, da će biti lako neće, imamo jednog protivnika koji je onako korektno pozicioniran na tabeli, koji ima stabilnost u svakom delu, koji je osvojio 7 bodova iz poslednja 3 kola i koji sigurno ima mnogo bolji ambijent i situaciju trenutno od naše, kažem. Mi imamo puno razloga, ne za brigu, nego imamo puno tih pratećih problema, ali opet to bi moralo da nas pokrene sve zajedno, počeo od ljudi koji vode klub, stručnog štaba i naravno od igrača, da daju sve što mogu u ovom momentu za pozitivan rezultat. Hvala puno i puno sreće i uspeha u Pirotu. Hvala vam.